Uz bodrenje i dečju graju počeo ovogodišnji kros u dvorištu osnovne škole Živadina Postolović. Danas je kros u organizaciji RTS-a, a pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, Ministarstva sporta, Ministarstva turizma i Saveza za sport. Trčala su deca iz svih odeljenja? Trčala su deca po razredima. Znači ide prvi razred dečaci, prvi razred devojčice, drugi razred dečaci i tako sve do osmog razreda. Da li su imali neku specijalnu pripremu s obzirom da vi predajete fizičko vaspitanje? Da li ste ih pripremali za ovaj kros? Što se tiče viših razreda, mi na svakom času trčimo minimum 800 metara, to je deonica koju oni svakog časa istrčavaju, tako da imaju snage da izdrže ovu maršutu koja je data u okviru ovog krosa. A što se tiče mlađih razreda, da li ste propratili, da li učiteljice, da li su malo trenirale sa njima? Pa učiteljice su napravile neki odeljenski kao kros takmičenje da bi videli koja su deca najsposobnija za trčanje. Od najmlađih do najstarijih razreda prodefilovalo je mnogo učesnika na ovom krosu. Ja sam Marija Mraković, učenica sam osmog razreda. Koliko si se pripremala za ovaj kros? Pripremila sam se mesec dana na času fizičkog, pošto u toku nedelje imamo, skoro cijela nedelja imamo fizičko, pa sam se pripremila, trčali smo dva kruga oko škole, tako da mislim da mi je dovoljno za kros. Inače, da li si do sada učestvovala na ovom krosu? Jesam, prošle godine nismo imali, ali sam prethodno imala i bila sam treće mesto. A sada, da li očekuješ neku pobedu možda? Očekujem bolje mesto, da. Učesnici su pokazali dobru kondiciju i želju za pobedom, što je ovaj kros učinilo još atraktivnijim.